li si svesna da si imitirala Pinkie Pie? Šta pričaš, nisam. Pa, šta se dalje dešavalo? Pa, zabava je... Čekaj, jel može mala pauza? Moram da dopunim kakao. Dobro. Ali požuri, sad ide najbolji deo. Hajde, nastavi. Zabava je bila na vrhuncu. Snaudeš! O, zdravo. Šta nije u redu, dušice moja? Nije valjao šejk? Znala sam da ne treba da stavim previše cimeta. Ne, šejk je bio sjajan, Flutterholly. Samo sam ljuta na nekog ko se žalio kako je Srcić grozan dan. Da ime tog nekog ne počinje možda sa Snow? I završava se sa Frost? Rekla je da je Srcić običan izgovor za zabavu i da bi bilo bolje da provodimo vreme trudeći se da Ekvestriju učinimo boljim mestom. Kako Snowfall zamišlja bolju Ekvestriju? Naporan rad, učenje i korišćenje veština zarad poboljšanja Ekvestrije. Izgleda mi da sve sa Snowfalline liste već imamo. Za mene je savršena Ekvestrija jedna velika srcična zabava. I za mene! Šteta što će ovaj Srcić biti poslednji! Ikad! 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 Duše, kako to misliš? Šta će se desiti? Ko si ti? Ja sam duh budućih Srcića. Hoćeš li da mi pokažeš kako će Srcić izgledati? Ne, jer nema više Srcića koje bih ti pokazala. Zašto ne? Uspećeš u svojoj zamisli da izbrišeš praznik, kao što si želela. A šta će biti onda?